Nema sumnje da će neki od ovih mališana jednog dana biti hrabri kao njihovi predavači. A mi nastavljamo priču o nekretninama svakako. Imate novac u slamarici ili od nekog nasledstva, ne razumete se u ulaganju u berze, nije vam stimulativno da oročavate taj novac u rukama. Kako onda uposliti ušteđevinu ili neki višak novca u nešto poznato, a opet dovoljno isplativo da ga inflacija ne pojede? Moj naredni gost je osmislio model prvog grupnog investiranja u nekretnine koji je privukao veliku pažnju običnih građana. Kako da sa ulogom od, recimo, 1.500 eura ostvarite profit od 500 evra, objasnit će nam naš dragi gost Dušan Uzelac, autor modela Investiram na kvadrat. Dušane, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, evo, prošlo je već nešto vremena od kako smo govorili o ovoj temi i ovom projektu. Šta se uradilo i dokle se stiglo od tada? Mi smo imali prvu kampanju ovog, da kažem, grupnog investiranja u nekretnine u novembru mesecu i imali smo fenomenalne rezultate. Za samo 7 minuta smo prikupili kompletnu investiciju, odnosno 3,5 miliona evra je finansirana ta prva kampanja i nekako smo ostali i dužni svima koji su bili zainteresovani i gledali smo kako da izađemo u susret i neki drugi projekat da donesemo i to se u stvari sada dešava. Mi imamo proširenje postojećeg projekta gde će na toj lokaciji... Dakle, isti objekat je u pitanju. Ista lokacija, veći objekat, više placa, veća zemlja, znači sve je onako povećano na samoj lokaciji. Imali smo, da kažem, pozitivno iskustvo i reakcije i susednih tih vlasnika parcela da ukrupnimo ceo taj... Podsjetite nas, koja je lokacija tačno u pitanju? U pitanju je Ustanička ulica u Beogradu, na Voždovcu. Vrlo popularan kraj. Popularno, da, donji deo Ustaničke ulice, 80 broj. I to je ono što je, da kažem, najviše privuklo građane jeste taj mogućnost da vi možete da učestvujete na nivou jednog investicionog kvadrata. Znači, to je u stvari model. Znači, ideja je da jednu zgradu koja recimo ima 3000 kvadrata, nađemo 3000 ljudi koji će svako po jedan kvadrat da finansira i to se pokazalo kao tačno. Ljudi su se javljali, neko je finansirao 1 kvadrat, neko 5, neko 10. I koji je prosek kada govorimo o tom investiranju i koja beše cena kvadrata? Cena proizvoda, model je proizvodna cena kvadrata je nešto što vi finansirate. Znači, 1862 evra je proizvodna cena kvadrata, to je ulog inicijalni, minimalni za 1 kvadrat. Taj kvadrat mi proizvedemo i prodamo u celini nekog stana. I onda se isplaćuje zarada. I profit se deli, znači, pola-pola. I to je, kad me pitate koja je struktura, mi imamo gomilu ljudi koji su investirali samo 1 kvadrat. Meni je to onako posebno drago, zato što to i treba da bude pristupačno svima, da mogu sa manjim iznosima da postanu građevinski investitori, jer to i jeste to. Recite mi sad konkretno kada će taj novac, tako da kažem, ta zarada po kvadratu biti isplaćena? Isplata je ovako, ceo ciklus je proizvodni. Znači, ovo je biznis proizvodnje. To je nešto oko 2 godine, tako? Tako je, oko 2 godine. To je proizvodni ciklus. Biznis proizvodnje u kome vi imate proizvodni ciklus, gde mi skupljamo novac, kupujemo plac, radimo dokumentaciju, po dobijanju građevinske dozvole radi se i kompletna izgradnja, na kraju prodaja i kada završimo prodaju nekretnina delimo profit. A recite mi, da li je bilo slučajeva, pored tih koji su želeli naravno da kupe 1 kvadrat, da neko možda poželi da kupi jedan čitav stan? Da li je to moguće? Moguće u različitim vrstama projekta. Znači, u ovom konkretno, kada nemamo definisano jasnu projektnu dokumentaciju, jer je ovo najranija faza moguća projekta, mi nemamo arhitektonsko rešenje i projekat da možemo da kažemo ti i ti stanovi postoje, već je to tek u proizvodnji. Ali svako ko učestvuje u finansiranju ima na neki način preče pristup informacijama, preće se njima ponuditi nekretnine nego kasnije na tržištu i na nekim drugim projektima postoji mogućnost odmah, da kažem, finansiranja tog stana, tako da to su opcije. Možete doći do profita
u celom modelu ili do nekretnine na neki I evo ovdje imamo način. konkretnu, malo čas smo vidjeli konkretnu cifru. Znači, na investiranih čini mi se 1830 i recimo 62 eura. Konkretan profit, odnosno dobit, zarada je oko 460 evra. Znači, to nam je, šta je tu bitno se napomene? Zajednička nepoznata nam je buduća cena nekretnine. Naše projekcije na toj lokaciji su da je to neki 3000 evra po kvadratu, je neki prosek koji se tamo prodaje, čak i to konzervativna računica, veruje se da to može da bude. A vidjeli smo sad ovaj procenat 23, nešto, 1. To je otprilike procenat zarade. Procenat zarade se definiše na osnovu projektovane profita. Znači, ako mi u perspektivi uspemo da te stanove prodamo po toj projektovanoj ceni, očekivana zarada je neki 24%. Ako to podelimo na 24 meseca, dolazimo do nekog profita, odnosno prinosa koji raste 1% mesečno. Jasno. Recite vi sad meni, ko je garant ovog celog projekta? Kako? To sigurno ljudi pitaju. Naravno. Među prvim stvarima je to pitanje šta su tu garancije. I ovo je biznis poduhvat. Ovo je investiranje i u investiranju ne postoje garancije, ali kad kažem ne postoje garancije, samo je drugačija terminologija. Ali meni ovdje deluje da zaista nema šta da krene po zlu, da ne kažemo dva puta. Vidite, svako razmišlja na svoj način i ja stvarno nemam, ovo su upravo snimci sa javne prezentacije gde je bila onako spektar pitanja baš na tu temu. I šta ljude najviše zanima? Pa najviše zanima to, kako da budu sigurni da će to biti sprovedeno na taj način, kako da budu sigurni da će dobiti svoj novac nazad, kako da budu sigurni da to neće biti, da neće stati, krenuti. Najviše energije, da kažem, trošimo da objasnimo da se nećemo baviti onim stvarima koje su najčešće punile medije. To su probijanje projekata, probijanje rokova, neke, da kažem, radnje koje bi ugrozile ceo projekat. Ovim modelom, samo da pojasnim model, 8. maja nam je, da kažem, taj prodajni dan na platformi investiram.rs. Preko sutra. Tako je. Tada se dešava u stvari jedan javno otvorena vrata za iskazivanje namere, ajde tako da kažem. Vi tada možete kažete meni je ovo zanimljivo, ja bih 1 kvadrat. Tek kad mi sa druge strane vidimo da ima dovoljno, a dovoljno je 100% finansiranja, kada imamo sve finansirane kvadrate za taj projekat, tek tada kažemo, ok, imamo dovoljno zainteresovanih, taj projekat može da počne da živi. Šta to znači? Znači da tek onda potpisujemo ugovor, tek onda se dešava transakcija i mi krećemo u projekat sa 100% sredstava koje su garant da to će se sprovesti do kraja. Ujedno, tu postoji, što bih ja rekao, onaj rezervni položaj da u slučaju da nema dovoljno zainteresovanih za projekat, nismo nikoga oštetili, ne postoje nikakve relacije koje su se uspostavile i idemo na sljedeći projekat. Da li negde imate možda u planu, evo malo čas smo s Ervinom govorili o stanju na tržištu nekretnina, ne samo u Beogradu, već i u Srbiji, da se ovako nešto proširi na ostatak naše zemlje? Da. Ova platforma investiram.rs je zamišljena da bude neka vrsta investicionog butika. Jasno. Narodska stvar. Tako je. Gde bi projekti išli jedan za drugim upravo sa tom, da kažem, sa tim šarenilom. Da li će to biti stambeni objekat, poslovni objekat, turistički objekat u Beogradu ili neki kompleks u unutrašnjosti, to je sad stvar i razumevanja investitora. Znate, ako ja sa timom razradimo projekat nekog hotelskog kompleksa i predočimo građanima, interesovanje samih građana i volja će definisati da li će to proći ili ne. Znači, to je uvek... Dušane, recite mi, pomenuli ste malo čas da je potrebno 100% novca da se zakupi da bi počela gradnja. Koliko je to u stvari novca? Pa u ovom konkretnom projektu koji smo zatvorili prethodne godine to je bilo 3,5 miliona evra. U ovom novom je to oko 13 miliona
evra. I to je... Dobro, to je već znatno veća cifra, da. Pa i jeste, ali interesovanje i dalje se to deli na osobe. Dakle, očekujete li da će u četvrtak već to sve biti prodato kao u ovom slučaju za 7 minuta ili će možda biti potrebno 15-20? Pa, optimističan sam. Imamo informacije, onako i dosta građana nas zovu i traže, da kažem, neku predrezervaciju i rezervaciju. Stvarno, taj dan ćemo pustiti u 6 sati popodne mogućnost da se ti kvadrati rezervišu. Dakle, 8. maja, u četvrtak prekosutra, u 18 časova. U 18 časova. Na sajtu investiram.rs će biti moguća ta rezervacija kvadrata. Vi kažete ja bih 1 kvadrat, mi sačekamo da to ceo projekat vidjet ćemo da li je 7 minuta ili dan ili 2, to će već vreme pokazati. Posle koliko vremena je u prošlom slučaju stigla potvrda? Evo, ako ja, na primjer, apliciram tog dana da želim da kupim taj 1 kvadrat, u tom prethodnom slučaju, posle koliko vremena to prihvaćeno? Mi smo za 7 minuta... A znači za 7 minuta ste već potvrdili? Za 7 minuta smo rasprodali 1880 kvadrata. I znači kada onda taj neko, koji je investitor u ovom slučaju, vama uplaćuje taj novac? Tek nakon, da kažem, definisanog broja učesnika, mi kažemo, ok, imamo dovoljno, sa vama onda stupamo, da kažem, u ugovorne obaveze, potpisujemo ugovor i uplaćuje se novac u nekih nedelju, 2 dana nakon tog. Pa evo, sad ste me bacili u dilemu da li da se uključimo u investiciju sa 1 kvadratom. Hvala vam puno, želim vam puno uspeha u četvrtak i vama i naravno svim našim gledalcima koji će ući u tu ulogu investitora. Nekad je dobro početi sa, eto, 1 kvadratom, pa nikad čovjek ne zna dok će da dogura. Ovo i jeste na neki način onako lagani ulazak u svet investiranja. Odlično. Hvala puno, Dušane, još jednom. Poštovani gledalci, ovih dana smo zaista uživali u nešto višim pravim prolećnim temperaturama koje su nam omogućile da lepše provedemo i prvomajske praznike. Međutim, meteorolozi najavljuju promenu vremena. Šta sve možemo očekivati tokom narednih dana, kao i kakvo nas leto očekuje, saznaćemo od Marije Vidojković i njenog sagovornika. Marija, jedva čekam da čujem